Srbija je otvorena za jačanje odnosa i saradnje sa Republikom Turskom i veoma važno, izuzetno važno mesto u jačanju tih odnosa i u njihovom razvoju zauzima odvijanje dobre prakse održavanja Visokog saveta za saradnju između naše dve države. Moj uvaženi prijatelj, ministar Čavušoglu, je danas imao izuzetne sastanke sa predsednikom Republike, sa predsednicom vlade. Konačno, ovde smo krunisali te sastanke i našim dobrim, kako tet-a-tet sastankom, tako i radnim ručkom na kojim smo bili. Dogovorili se da nastavimo uzlazni trend naše saradnje, da obnovimo praksu održavanja direktnih političkih konsultacija između naša dva ministarstva, da radimo na pripremi održavanja naredne sednice Visokog saveta za saradnju, uvereni da će do susreta dvojice predsednika doći pre kraja ove godine, ali i sa druge strane, potpisali smo memorandum o razumevanju i saradnji naša dva ministarstva, što pokazuje samo našu posvećenost da u granicama onoga što su naše nadležnosti kao dva ministra spoljnih poslova dajemo maksimum sa svoje strane